možete da primetite neki voze, a neki baš briga. Dobar dan svima. Alo, bre, gde ste? Nema vas danima. Eto, vidim. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo, u njemu je sve lepo, u njemu je sve divno, sve raduje. Tamo su kuće od čokolade, prozori su od marmelade, tamo svako radi ono što hoće. Daj si bih potpuno.